Opštinsko futbolsko savjeza Pirot. Nastavljamo od treće tačke dnevnog reda, ali pre nego što krenemo, hteo bih da pozdravim predstavnike medija, da pozdravim Ivana Nikolića, predsednika odbora za praćenje izbora na nivou Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i potpredsednika disciplinske komisije Fudbalskog saveza Srbije. S obzirom da nastavljamo sednicu Skupštine tamo gde smo prošlog puta prekinuli,